U toku emisije Narod pita voditeljka Dušica Jakovljević ugostila je Saleta Luksa i Lepog Miću. Još jedno uključenje je u emisiji imao Arsen iz Beograda, koji je pozdravio se u studiju pa se obratio Mići. Mićo, kako izdržavate tolike godine da budete tako aktivni u zadruzi? Kada se uhvatim neke odgovornosti, trudim se da budem odgovoran tačan i meni je zadruga lagana. Bude mi teško kada mislim o porodici, rekao je Mića. Ja moram da ti čestitam jer držiš gledanost tamo, dodao je gledatelj. Moram kao zdravstveni radnik da te upozorim na nešto. Mani se onih mladih devojaka da se nemu. Propao si mi. Bila bi mi šteta da ne budeš još 10 godina u zadruzi. Ma dođi ti u studio da se skinemo i da vidimo ko je kakav. Skinemo se u bokserice pa da vidimo ko je kako građen. Ja izgledam kao Apolon za svoje godine. Ti si krenuo fino, a sada si kao budala. Ja mislim da si ti bez zuba. Mene devojke mlade obožavaju, viko je Mića i krenuo da se skida kako bi pokazao svoje telo. Mića, ovo je bio prijateljski savjet, a ne to. Ja sam hteo da ti čestitam, ti si svoju ženu obezbedio, rekao je gledatelj. Ma jebem ti ja ženu, sa mnom tako ne moš. Ma jebem ti mamu, matori jarče, rekao je gledatelj, pa se prekinula veza.